Problemi razumevanja biblijskih ratova proizilazi iz činjenice što se posmatruju odvojeno dešavanja predpotopnog kao i postpotopnog perioda. Tako rasparčeno posmatranje stvara zabunu kao i osjećaj o nepravednosti, nelogičnosti i krvožednosti izraelskog ratovanja, ali da li je zaista tako? Prethodna emisija pod nazivom Nefilimi, rasa divova, daje nam dobru početnu tačku razumevanja izraelskog ratovanja. Zato što se događaji vezani oko pojave Nefilima, smisla njihovog nastanka, njihovog uništenja u potopu, kao i ponovne pojave nakon potopa kroz rodoslovlje Hama, jednostavno smisleno nastavljaju u biblijskim ratovima. Od ukupno četiri danas ću obraditi dve tačke, a to su taktika i mobilizacija. Svakako najneobičniji ratni pohod u istoriji ratovanja vezan je za Izrael, najneobičniji zbog etičnosti ratovanja, zbog etike napadačkog rata, i to iz par razloga. Prvi, Bog obećava Avramu da će Avram biti rodonačelnik naroda Izraela. Izrael će isprva biti rob u Egiptu, ali Bog će im dati Palestinu, Hanan, kao teritoriju za osnivanje države. Ali tek kada agresi naroda Palestine, Hanana, dosegnu vrhunac bez mogućnosti za pokajanje. Drugi, narodi Palestine živjeli su sa svojim običajima, običajima paganizma i okulta u kultovima Dagona, Belzebuba, nemoralnih običaja u kultu Bala, prinošenja ljudskih žrtava u nefilijskim kultovima Moloha. Živjeli su u saživotu sa nefilimima koji su gospodarili nad njima kao kraljevi i carevi, kao što je to bio i Og, car Vasanski. Nisu ni slutali da se na nekim od njih sprema Božji genocid i okupacija. Treći, Bog je upotrebio Izrael kao Božji bič. Božji bič narodima Palestine, Hanana. Četvrti, također kada je narod Izraela sagrešio obožavajući tuđe bogove i idole, Bog je podizao narode Asirije i Vavilona da budu bič Božiji narodu Izraela. Dakle, od objave vizije obećanja Avramu do ulaska Izraela u Palestinu prošlo je oko 10 vekova. To vreme je bilo neophodno da bi se prirodnim priraštajem formirala 12 plemena Izraela i da bi narodi Palestine imali prilike da se pokaju od svojih nečistota. Dalje, Bog je izabrao Avrama da bi od njega stvorio narod Izrael. Pre svega zato što, kao prvo, oni su najmanji narod na zemlji. Jer si ti narod, svet Gospodu, tvome Bogu, Gospod, tvoj Bog, izabrao te je između svih naroda na licu zemlje, da budeš njegov narod, njegov posjed. Niste, Gospodu, prirasli srcu i nije vas izabrao zato što ste brojni od drugih naroda. U stvari, bili ste najmanji od svih naroda, nego zato što vas je Bog voleo i što je održao zakletvu kojom se zaklao vašim praocima. Gospod vas je moćnom rukom izveo iz ruku faraona, egipatskog cara. Stoga, znaj da je Gospod, tvoj Bog, pravi Bog, on je veran Bog koji se drži saveza ljubavi sa hiljadama pokolenja onih koji ga vole i drže se njegovih zapovesti. Dalje, i kao drugo, zato što je kroz tu naciju trebalo da dođe Mesija, Gospod Hristos. Kao što sam rekao, dobio je vizije Avramu do ulaska u Palestinu, Hanan, prošlo je oko 10 vekova. Kad je Bog predstavio svoju viziju Avramu, sve je delovalo kao bajka. Pa Avram je samo jedan. Sara, Avramova žena, je odavno nerotkinja. Derolija bude još veća, a time i čudo, ona je prešla starostu granicu za rađanje. Ali sada, nakon 1000 godina, Izrael stoji pred vratima Palestine, Hanana, i sluša oprešteni govor Mojsija i njegove poslednje teološke smernice. Na istočnoj obali reke Jordan,
u Moavu. Mojsije je počeo da obrazlaže Božji zakon. On reče: Gospod, naš Bog, rekao nam je na gori Horev: dovoljno dugo ste boravili na ovoj gori, spremite se pa krenite na put, idite u gorski kraj Amorejaca i sve susedne krajeve, u Aravu, u Gorje, u Šefalu, u Negev i na morsku obolu, u zemlju Hananaca i u Liban, sve do velike reke, reke Eufrat. Evo, daje vam tu zemlju, idite i zaposedite tu zemlju za koju se Gospod zakleo da će dati vašim praocima, Avramu, Isaku i Jakovu i njegovim potomcima. Gde ih je prvo poslao Bog? Na Amorejce, na zemlju Nefilima, divova, zakletih neprijatelja i hulnika Boga, Božih slugu i naroda. Naravno, pre svega ovo izvršen je vojni popis. Prebrojeni su po porodicama svi Izraelci od 20 godina i stariji sposobni da služe u izraelskoj vojsci. Ukupan broj popisanih bilo je 603.550, ali porodice Levijog plemena nisu prebrojeni sa ostalima. 603.550 vojnika. Levijevo pleme, pošto je davalo sveštenike, nije ušlo u ratni popis. 603.550 vojnika, to je i danas impozantna vojna sila. Od Avrama do Mojsija, od jednog čoveka do par miliona ljudi. Ovo je sam uvod. Moja namera je da u ovoj i sledećoj emisiji vidimo da je Izrael imao jednu od najboljih i najrealnijih mobilizacija u svetu. Da Bogu nije potrebna impresivna vojna sila da bi pobedio Hanansku vojsku i da je Bog zabranio caru Davidu da izvrši vojni popis, a vidjet ćemo i zašto. U trenutku kada je Izrael slušao poslednji govor Mojsija pred ulazak u Palestinu, po vojnom popisu imali su 603.550 vojnika. Svakako impresivna vojna sila, međutim, možda zvuči šokantno, ali Izrael retko kada da je upotrebio svu tu impresivnu vojnu silu. Sem toga, Izrael je imao i najbolju i najplemenitiju nenasilnu mobilizaciju. Kada pođeš u rat protiv svojih neprijatelja, pa vidiš konji i borna kola i vojsku veću od svoje, ne plaši ih se, jer Gospod tvoj Bog koji te je izveo iz Egipta, bit će sa tobom. Pre boja, neka dođe sveštenik i obrati se vojsci, neka kaže: čuj Izraele, danas idete u boj protiv neprijatelja. Ne budite malodušni i ne plašite se. Ne strahujte i ne drhtite pred njima, jer Gospod, vaš Bog, ide sa vama da se za vas bori protiv vaših neprijatelja i donese vam pobedu. Psihološki postreh je taj što je Bog Izraela išao ispred vojske Izraela. Bog je bio sastavni deo života Izraela. On je podstrekač nastanka Izraela. Bog se objavio Izraelu kao Bog njihovih rodonačelnika Avrama, Isaka i Jakova. Prilikom izlaska iz Egipta, Bog je vojsku Egipta potopio u Crvenom moru. Sa tako malim prirodnim priraštajem kakve su imali Egipćani, sa prethodnim pomorom prvenaca, a kasnije vojske u Crvenom moru, Egipat više nikada nije bila ona imperija kao nekada. U pustinji Bog se danju podizao nad Izraelom kao oblak da bi ih štitio od vrućine, noću kao stub od vatre da bi ih grejao i osvetljavao put. I ne samo to,
već da bi svi okolni narodi videli da je Bog ratnik, svetac Izraela. Dalje, postojala je humana selekcija rezervista. Nakladnici neka kažu vojsci, da li je neko sazidao novu kuću, a još je nije posvetio, neka ide kući, da ne pogine u boju, pa mu kuću posveti drugi. Dakle, neka čovjek okusi plodove svoga rada, nije pošteno da pogine, a da drugi dođe, kako bi to mi rekli, na gotovo. Dalje, da li je neko zasadio vinograd, a još ga nije brao, neka ide kući, da ne pogine u boju, pa mu ga drugi bere. I još, da li se neko verio, a još nije oženio, neka ide kući, da ne pogine u boju, pa da se drugi oženi njegovom verenicom. Onda neka nakladnici kažu još vojsci, da li se neko plaši ili je malodušan, neka ide kući, da se drugi ne obeshrabruje. Dakle, sve ovo govori da Bogu nije bio bitan broj, već kvalitet. Trebali su mu ljudi skoncentrisani na rat. Svi ove gore potpisani razlozi bi bili dovoljni da rezervista ne bude usredsređen na rat, već na svoje probleme i neostvarene želje. To bi povećalo šansu rezervisti da usred smanjene pažnje pogine u ratu. Pa na kraju krajeva, ni svi ne mogu biti ratnici. Neko je plašljiv, zar ne? Pogledat ćemo još jedan primer mobilizacije. Jeruval, to jeste Gedeon, i sva vojska što beše s njim, ustadoše rano ujutro i utaboriše se kod En-Haroda. Tabor Midjanaca bio je severno od njih, u dolini blizu brda More. Gospod reče Gedeonu, s tobom je previše vojske, da bih Midjance mogao da joj predam u ruke. Da se Izrael ne bi hvalisao govoreći, svojom snagom sam se spasao. Objavi vojsci, ko se boji drhti od straha, neka se okrene i ode sa gore Galad. I 22.000 vojnika ode, a ostade 10.000. Gospod reče Gideonu, još ima previše vojske, odvedi ih dole do vode, ja ću ih tamo prebrati za tebe. Za koga ti kažem, neka ova ide s tobom, taj neka ide, ali za koga kažem, neka ovaj ne ide sa tobom, taj neka ne ide. Tako Gideon odvede vojsku dole do vode, a Gospod mu reče, odvoj one koji jezikom lapću vodu kao pas od onih koji kleknu da piju. 300 ljudi je laptalo vodu, rukom je prinoseći ustima, a svi ostali su kleknuli da piju. Gospod reče Gideonu, spašću vas s ovih 300 koji su laptali vodu i predaću Midjance u tvoje ruke. Ostali neka idu kući. Bog je imao dva uslova. Plašljivi neka se odmah vrate, da ne bi demotivisali. Ostale oborili hrabrost, srce i dušu ljudi. Samo oni koji lapću vodu bit će kvalitetni ratnici. Pitate se zašto? Zato što oni koji lapću su obazrivi i skoncentrisani ratnici. Zato što ne ispuštaju oružje iz ruku, niti skidaju pogled sa neprijatelja. Oni koji kleče moraju da odlože oružje da bi pili vodu, a to je na obazrivost. Biblijski ratovi Izraela imali su dakle za cilj uništenje nefilimskih gradova Hanana, jer su nefilimi baš oni koji su iskvarili predpotopni svet, ali i postpotopnu regiju Hanana i odvojili ljude i usmerili ih od Boga ka mržnji ka Bogu. Zato Mojsije rekao, a onima koji ga mrze, njima će svaku ponoosob uzvratiti uništenjem, neće okleveti da uzvrati onima koji ga mrze, svakom ponoosobu.